si kao prvo kao kreten odreagovala za stolom kad si se sklonila od mene i sela tamo desno. To sam namerno uradila. Zbog nje. Na mene si se izrekao. Cijel sastanak drobi, brate, ne zaklapa. Še pun mi kurac, ja sedim za tim stolom konstantno sam, jer ti već to ustaješ i odlaziš. Sad ću ne mogu da slušam više. Ti već to sediš, ne sediš nikad tu pored mene. Ne mogu da slušam više to. Pa ne mogu ni ja! Pa ustani i ti onda! Neću, zašto sam došao ovde gde jesam. Pa dobro, to je onda nema mene da smaraš. Ja pravo ustanem kad ja hoću. Da radim šta ja hoću. Ja kad svađam s nekim, kad ustajem od stola i kad šetam ti me... Kako se svađate u stobi, to preko moja pa... Slušat ćeš još 5 meseci. Pa znam, zato sam i ne, zato mi više svega. Pa šta sam ja tu kriv? Pa treba da ćutim? Pa šta sam ja kriva? Pa ko rekao si ti kriva? Ti si kriva što napadaš mene. Ne napadam.